To sada nije znao šta je poraz. Veljko Ražnatović se već godinama bavi boksom. Kao i njegov otac, on važi za tvrdog momka. Veljko je dokazao da čovjek koji ne zna za poraz u profesionalnoj boks karijeri usvojio titulu prvaka Srbije. Sudeći po snimku koje se pojavio na društvenoj mreži Instagram, Veljko je rešio da nauči naslednika veštini ovog opasnog sporta. Kada je Veljko prošle godine postao prvak Srbije u boksu, sin Željko Ražnatović pratio ga iz prvih redova. Već tada je svima bilo jasno da i u malom Željku postoji taj gen, s obzirom na to da je navio za tatu iz petinih žila. Veljko je sad objavio snimak koji raznežio mnoge. On je učio sina kako pravilno da boksuje. Dok je Željko udarao o Veljka, dobio je od oca instrukcije i slušao ih bez pogovora. Jasno da već sada zna šta je gard kao i kako da ga izvede, što govori o tome koliko Veljko zapravo radi sa njim. Dok ga je tata bodrio, Veljko je nastavljao da udara, a u jednom trenutku celokupna situacija nasmejala ponosnog tatu.